Ja nisam navikao da otvaram ni festivale, ništa. Jednostavno sam učestvovao samo u prenosima. A ovo što ću da vam kažem je nešto što ujedno i osjećam dok sam pregledao program, čitao program što će se ovde sve dešavati. Dakle, gledajući ovaj katalog, piše ovde na samom početku kataloga, vidjet ćete, Euroin film je promotorni i promotivni festival evropske filmske kulture i umetnosti i profesionalnog nezavisnog filma. Dakle, to piše na početku samog kataloga. Tu se postavlja nekoliko pitanja. Šta je to nezavisno u evropskom filmu? I šta je evropsko u nezavisnom filmu? I šta je uopšte nezavisno? Ima li ovde nezavisnih? Šta pričati o zavisnima? I ima li i njih? Sa varijacijom ovog pitanja mogli bismo se vrteti u nedogled, kao što su se nekada vrtele filmske role koje su morale da se menjaju svakih 20 minuta u bioskopskim salama našeg detinjstva. Više nema tih bioskopa, nema ni tog detinjstva, a nema ni tih filmova. I dan danas meni nedostaju, i nadam se ne samo meni, predivni crnohumorni češki filmovi, čudesni mađarski filmovi i danas predivni rumunski. Ali gde ih i kada možemo pogledati? Televizijski kanali okupirani su anglosaksonskim filmovima, a zaljubljenici u evropski film okupljaju se, evo ovako, poput zaverenika, čuvara knjiga iz strašno opominjućeg filma Fahrenheit 451. Nadajući se da će Euroin film biti i ostati pokazatelj urednicima televizijskim, kako bi mnogi od ovih filmova morali završiti u njihovim televizijskim programima, otvaram ovu riznicu umetnosti.